Medijska etika jeste u najopštijem smislu pošten odnos prema svetu oko sebe, prema medijskom sadržaju, prema sagovornicima i prema svojoj publici. Medijska etika jeste skup pravila prema kojima smo skup pravila i normi koje poštuju novinari u svom izveštavanju, ali ja to ne bih isključila ni onaj, što se zove lepo vaspitanje, i unutrašnju vertikalu gde se zna šta je dobro, a šta nije dobro, šta je opasno za nekoga, a šta nije, naročito kad se govori o maloletnicima. Mi smo, razgovarajući o tim moralnim vertikalama i moralnim stvarima, to toliko relativizovali da smo se sad napravili da živimo u nekom postistinskom svetu, da više ne znamo ni šta je istina, a ako ne znamo šta je istina, onda ne znamo šta je prijateljstvo, ne znamo šta je ljubav, ne znamo šta je bilo koja iskonska emocija, bilo koji iskonski stav ili iskonski odnos. Dakle, medijska etika jeste pošten odnos prema medijskom sadržaju, prema učesnicima u medijskom procesu i osim što je normiran, dakle što se zna šta jeste, a šta nije u redu, to je i onaj odnos poštenja prema sebi i prema onome ko učestvuje u tom procesu.